Vratim, večeras mi sve vratilo na taj neki početak, na nešto. Neke slike, neki komentari, jedna osoba, druga osoba, treća osoba, komentari, ovako, onako i... Znam. Ono, i onda ja da kažem, da sve to upakujem kako treba, finito. Ostanu mi samo da se zaletim. Dobro. To je to. Ne zbog toga što ja imam pritisak nekog komentara ili bilo čega. Nego zbog toga što se završi onako kako ne treba da se završi. Ne. A to je hoće završi da se... Šta ja mislim da je tebe... Možeš čuješ da griješim. Moje iskreno mišljenje da je tebe pogodilo to što ja trebam da idem u izolaciju i što se svela ta priča da će neko da obavlja razgovor sa mnom, što ti smatraš da ću ja opet sa svojim mozgom ili bilo čim da pokleknem na to i da opet ispadnem budala. Kažem da se to neće desiti, jer ja budala nisam. Ja ću radije ovdje da provodim vrijeme do 8-9 ujutru, da odspavam 2 sata i da ustanem na muziku. A mene, od mene niko debila neće raditi. Ne, nego sve komplet s oni onim što ja... Oni se već razganjali po ugaonoj tamo, on dođe s jedne gdje sam ja, onda dođe, ona smije se kao, vidi kao uplakane smo obe, ja ustanem, promijenim ugaon, oni dođu tamo, razumiješ? Meni te scene ne trebaju. Stvarno mi ne trebaju. Ja sam uradila šta sam uradila. Bilo je tako kako je bilo. Desilo se, posle svega, ne. Taj čovjek ni u jednom trenutku, prema meni, ni u jednom segmentu nije ispao fair. To što se od sinoć okreće priča sa očima punim suza i tako te stvari, to može mačku rep da se okači. I šta se tu dešava? I to je ono. To mačko rep može da se okači. Meni ne. Sam rekao. Krenulo je sve. Ja znam da se ti sad opet bojiš za mene. I što je sasvim meni normalno, jer ja tebe poznajem. Drugima neće biti normalno jer te ne poznaju. Kao što Miki kaže, meni to nije normalno. Ili, razumiješ? Meni je normalno zato što ja znam da ti ne želiš opet mene da vidiš poniženu, sjebanu, downu ili bilo kako drugačije. A ja ti kažem da ja sebe prvenstveno više ne želim da vidim tako. Kraj. Jer ja ponovo večeras dobijam najgnusnije uvrede od strane nje, gdje on ni u jednom trenutku joj ne govori da prestane ni ovo ni ono. I onda ona dođe tebi i kaže tu, šta je ovo, ti kaš, ne znam. Pa šta da odgovore? Pa znam, ali ti kažem, razumiješ šta se dešava u kući. Šta je, ono, i komentariš jednom stopu prolazu bilo šta, koga bola kurac. Stvar je u tome, što sam ja negdje između ostalog i rekao, ono šta ja mislim. A da prvo, šta bi bilo kad bi izašla, javila bi mu se. Moje mišljenje. A da tu, između vas, nije gotovo moje mišljenje. Koliko god. Ako ja kažem da nešto jeste tako, onda je tako. Onda je tako, ja radim na tome da se izdignem iznad svega toga. To kako će biti? Ili šta će biti ili nebitno nešto? Što ti meni budiš sad bilo? Ne, ne, ja... Aj samo, ajde molim te. Ajde te ruke da... Ajde. Evo me još jednu ispušim. Nećeš, ajde. Ustani. Ajde. A šta ću ih mazati? Ajde sa mnom. Je li upaljeno ovaj šporet? Upalite šporet. Ana, molim te, samo.
Kako ne provale da ih počne?